Pripremila sam 2 tikvice i prvo ću im iseći krajeve. Tikvice neću ljuštiti, dobro sam ih oprala i sad ću ih iseći na trake. I sada ću tikvice posoliti. Utrljat ću so. Tikvice okrećem na drugu stranu. I posolit ću i sa druge strane. Utrljat ću so i sa druge strane. I ovako pripremljene tikvice ostavit ću da odstoje 15 minuta. Izrendat ću 100 g tvrdog sira. Izrendala sam sir i sad ću izlupati 3 jaja. U umućena jaja dodat ću malo soli na vrh kašičice, bibera po ukusu, crvene slatke mlevene paprike pola kašičice, dodat ću malo ruzmarina, dodajem rendani sir i sve ću to promešati. Pripremila sam jaja, a sada ću pomešati 100 g prezli sa 50 g brašna. Tikvice su odstojala i pokupit ćemo višak vode koje su one pustile tokom stajanja. U jedan tiganj sipat ću ulje da prekrije dno. Ulje se zagrijalo i tikvice prvo valjam u prezle i brašno. Zatim tikvicu stavljamo u smesu jaja i sira. I tikvicu stavljamo na ulje i pržimo. Idemo sljedeću. Isti postupak. I pržimo tikvice po 2-3 minuta sa obe strane. Ispečene tikvice stavljam na tanjir. I tako ćemo odraditi sve tikvice. I evo, naše tikvice su gotove. Pripremljene na ovakav način su izuzetno ukusne. Poslužite uz omiljenu salatu ili sos i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept,
Vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!